stvari treba da se rešavaju i kada se stvari završe na vreme i sasvim, onda tek može da se ide dalje. Ali važno je da to naučimo kad tad. Izvoli, mnogo sam nešto tako... Neki nećemo nikada naučiti. Pa neki smo naučili. Čestitke. Nastavljamo dalje, Darko Tanasijević, Pinkras. Da. Nastavljamo dalje, volao bih da vidim... Volao bih da vidim Mensura. Nisam ti se obradova. Mislim, tebi ovako jesam, ali sad... Znam, ne znam šta bi ti rekao. Šta ima Mensure, kako je? Nema ništa, Darko, evo, bez veze. Umaram. Čekam da se završe novinari i ne očekujem da me prozoveš, iskreno. E, pa eto, kad se najmanje nadaš... Bolje i on nego ja. Da. Kaže Melina, bolje ja nego ona. Mensure, pratio sam neke tvoje rasprave i polemike prethodnih dana. S tim u vezi želim malo da porazgovaramo, da mi objasniš šta se tu dešava. Slušao sam tvoje... Me čuješ? Tu sam, nego samo da... Izvini. Slušao sam tvoje razgovore sa Stefanom Karićem. I tebi je Karić u jednom trenutku rekao da on nije ni malo glup, da mu je sve jasno kad ga ti onako indirektno ubaciš u neka svoja izlaganja i da se u istim izlaganjima i tekako pronalazi. Zbog čega se on pronalazi u tim nekim negativnim segmentima tvojih nekih izlaganja? A ti pritom kažeš da nisi na njega mislio i da ni ne misliš na njega. Mislim da to moraš njega, Darko, da pitaš, a što se tiče toga da li ga ja provlačim i da li on glup, ne mislim da je glup i ja ga ne provlačim niđe kad su neki negativni konteksti u pitanju, a stvarno da se ja sad ne znam šta treba da učinim, ja onako nikad ovde ništa nisam dokazao, šta god da sam rekao, zapravo nije mi ni vjerovano ili jeste, kako god. Ali ja ti evo kažem, na riječ ima, što se tiče mene i riječi prema njemu, ne sjećam se nešto da sam je prekršio bilo kad i da sam ga slagao bilo šta, nešto pretjerano, možda nešto sitno kad je moj odnos u pitanju, u smislu da li ću biti milicom, neću, šta i tako dalje, inače ništa drugo. Ne znam zašto ima takav utisak, ne znam zašto stiče i zašto uopšte i sumnja da ga provlačim i da mislim na njega pritom. Nemam potrebu i najbližim između ostalog od svih ljudi u kući. Vaca sam ga izdvajao i nekako je, on je meni, mislim, suvišno je da pričam da li mi je ono, kakav je shodno mom odnosu s njim, on valjda treba da zna da li treba da se pronađe ili ne treba. Mislim da nisam ja neko... A da li si saglasan sa mnom da vam je komunikacija u poslednje vreme, možda poslednjih 7 do 10 dana, onako malo tenzična i malo napetija, malo onako oštrija nego što je to bio slučaj ranije? Pa, vjerovatno je... Pa, vidi, znaš zašto? Vjerovatno zato što smo već dugo u ovom prostoru, a i on... Ne slažemo se oko nekih stvari, ne razumije me, očigledno, kad su neke stvari u pitanju. Mišljenje nam se ne podudaraju kad su mnoge stvari u pitanju i meni je to okej. Ishodno tome ja ne mijenjam moj odnos prema njemu. S tim što on vjerovatno voli više o nekim drugim stvarima da popriča sa nekim drugim ljudima sa kojima se više slaže, pa shodno tome i provodi vremena više sa njima. I ja to razumijem. Dobro, i to je okej, i to je legitimno. Ne vezano da li on provodi više vremena sa drugim ljudima ili ti. Ne morate da budete normalno vezani. Nije bitno, nema veze, okej, nisam. Čak i kada polemišete, diskutujete sad da li vezano za tvoje dešavanje u zadruzi, da li ovako nekim drugim temama, u poslednje vreme ti on znate da uđete u klinč, ne u smislu svađu, nego sučite argumente i mišljenja, ali... To nije sad više kao ranije, u smislu, kažem ti, moj utisak je kao da je onako napeto je, znaš, tenzično je i onako svaka reč se gleda, meri i uvek je, znaš, neka tenzija. Kod mene nema tenzije, Darko, ja nemam nikakvu namjeru da ja kroz razgovor s njim postignem nešto ili kao što je on prije nekoliko kroz izlaganje svoje provuko nešto ili... Ne znam nija šta je bio rekao, kao da ja tu želim namjerno da kontru njemu udarim ili da ja namjerno njega poklopim, da se ja takmičim u toj raspravi s njim. Nešto nalik tome kad je bio Milan na pretresu. Ne, ja to nisam rekao nikad.
dobro, nisi rekao, okej, nema veze. Kako god. Ali, nikakve namjere nemam konkretno, niti indirektno, niti imam bilo... A, mensure, još jedna stvar. Šta je to što ti o Stefanu Kariću pričaš Milici ispod prekrivača? To je Stefan rekao. Ja prvo ne pričam ništa o Stefanu Kariću. Milici, niti sam ikad išta pričao, niti imam šta da kažem. Eto, toliko ću ti ja reći što se mene tiče... Otkud njemu to onda? Mislim, pitaću sa kako linje. Ispod prekrivača da su tad pričali o meni kad je Milica sve izjela... Samo polako, nismo pričali o tebi. Ona je meni pričala o tvom odnosu prema meni. Samo da se razumijemo. Vrlo dobro me razumijete i pazimo me, slušajte šta pričam, ako želite da shvatite ono što ja govorim. Znači, nemojte da uzimate priču onako kako vama odgovara. Zato što ja se vrlo jasno izjašnjavam i baš uvijek pazim precizno kako ću se izraziti. Dakle, nisi ti... Uvijek obraćam pažnju. Nisi ti pričao Milici nešto Kariću, nego je Milica tebi pričala o načinu na koji se Karić ophodi prema tebi. O Milici je bio nejasan moj njegov odnos i kako neke stvari po njenom mišljenju jesu li ili nisu, da li su u redu, nisu u redu, njeno klasično mišljenje, kao što je prije nekoliko došlo do razmjena mišljenja između njih dvoje. Pritom šta ja to znam, evo šta ja to znam o Stefanu da bi ja pričao o Stefanu. Evo on može da kaže sad. Pa znaš ti svašta, druže. O tebi. Ako ćemo iskreno, znaš, ne sve, ali znaš. Pa ne znam, Stefane, brate... Ti, samim tim, ne znam ništa zapravo. Znam površno neke stvari koje se nikad nisam miješao, a pritom ne znam, nisam se bavio, nikad me nije interesovao tvoja privatnost. Nikad me nije interesovao, ja svom ujaku ne ulazim previše u privatnost. Kapiraš, ipak postoje neke stvari koje su privatne u smislu kako da ti objedam, da se ja mi... Dobri smo mi. Pa kakvi smo da ti ja, ako ne znamo... Dobri smo mi, ali ja ne dajem sebi za pravo da ti previše tebe ispitujem, da mi ti previše govoriš da... Ne to, ne, pa dobro, okej, imamo naravno... Kapiraš, o tome ti pričam ja. A što se tiče moje, tvog odnosa, blizine, bliskosti, to stoji. Ali što se tiče mojih saznanja i nekih tajni koje ja čuvam, imam o tebi, znam o tebi... Ti meni pričao o tome, ja to slušao, bio u prisustvu, to ne postoji. Ja ne znam ništa o njemu, a pritom ja nisam cinkaroš. Milicine reči koje Milice izgovara su jako čudne, znaš. Koje, a šta to može da bude? Nemoj ja da pričam o vašim delima, kao mene i mog oca, ne znam nija šta. Naš... Pratio sam, izvini, umešajući se, pratio sam tu raspravu Milice. Šta bre, što će meni ova priča? Ne, Tebra, zato što ja to, ja nisam neko ko se... Nema s tim uopšte i ono kad sam rekla... Nisam neko ko se tim bavi i opet griješiš. Ti čutiš, ti si shvatio kod. Ako moja devojka priča o Mensuru neke stvari, ja sam taj u kog će onda sumnja da sam ja nešto rekao svoj devojci. Griješiš, opet griješiš. Da, imaš pravo da sumnjaš, ali Mensur apsolutno nema veze s tim. Pa šta ti pričaš onda? Odakle tebi neke stvari da ti pričaš o meni? Koje stvari? Odakle ja pričam? Pa odakle tebi neke stvari? Koje stvari? Pa da sam ja tati sin, da sam ja ne znam, da ja imam neka dela i ne znam ja šta. Ne, to kad si spomenuo meni neke stvari, ja sam rekla, ja o mrtvima neću da pričam. Jesam ja pričao o mrtvima, sam ja rekao... O delima živih ljudi i nedelima, i to je to. Što, kakvim delima? I nedelima? Kakve ja imam nedela? I moj otac, kako nedela? Otkud ja znam kakva vi nedela imam? Šta priča je, šta onda... To ja imam pravo da pričam, kao što i vi pričate o meni. Ja pričam onako kako jeste. Pa ne bih rekla da je sve tako kako jeste. Pa šta nije, evo kaži. Što se tiče mene, naravno. Pa kaži, šta sam ja tebe uvredio ili rekao što nije. Pa imaš stvari gde nisi nekad bio u pravu vezano za moj Mensurov odnos, vezano samo za mene, isključivo za mene, tako da imam i ja pravo da pričam. Isto to, kao što si pogrešno shvatio vezano kad sam rekla da on tebi ćuti kad se ti meni obraćaš, a mene zaustavlja kad se ja tebi obraćam. Na to sam mislila, ti si to shvatio skroz drugačije, pa sam te ovde ispravila i rekla sam da si pogrešno kad tumačio. Vidi, ja sam neko ko kad uđe, ako uđe u kuću nekom, a pritom ga zbog tog poštuje, sve i da zna bilo šta o bilo kome, ja se takvim stvarima ne bavim, da ja pričam nekom nešto, kakve veze to ima sa mnom i sa Milicinim, samo da ti završim. Samo malo, molim te da završim, jako je bitno. Zato što, kakve veze to ima, pritom ja ne znam uopšte.
Niti, ja ne ulazim u privatnost ljudi, šta radi, ko čim se ko bavi, kogod da je. To mene ne zanima. To mene ne interesuje. Ja to nisam ni ispitivao, niti ja bilo šta znam. Ni o njemu, ni o... Kapiraš? Ispada, znaš kako ispada? Ispada da je tebe opet Milica uvalila u problem. Znaš kako? Zato što su se pokačili... Naravno, pa nisam mislila da ga ne ispada. Če, Milice, nemoj da me prekidaš, zato što ne možemo pričati o svi glas. Ajde, slušat ću, pa ću ga ja, pa ću te ja... Znaš kako? Zato što Stefan i Milica su se tu peckali, suočavali svoje mišljenja i onda kada je ona njemu pomenula njegovu porodicu i nedela članova njene porodice, njegove porodice, Stefan je rekao, aha, pa ona i da zna nešto, otkud može da zna, to je verovatno to što Mensur i ona pričaju pokrivač. Ali ja ne, vidite, Darko, ja prvo, evo Stefan, kako vi kažete, on se uvijek pronađe u nekim mojim negativnim prozivkama ostalih za drugara. Što ne bi pomislio i da ja pričam. Vidi, Darko, od te priče nema ništa, zato što ja, to veze s mozgom nema. Pritom ja ne znam što ljudi rade, čim se ljudi bavaju, niti je to moja stvar. Niti ja, niti sam ikad ulazio u to, niti sam ja pitao to, niti mene to iskreno da ti kažem sad i zanima. Evo još jedna stvar, pošto Milica je sad malo vrdala kada je citirala svoju izjavu. Ne znam zašto Stefan misli na to kad zna da nemam pojma, da ne znam ništa. Ali, znaš šta, Mensure, nisi ti ovde ništa kriv. Ovo treba njih dvoje da rasprave. Slušajte, Milica je rekla, Stefan je pomenuo Milici deda Peru. I Milica je tada rekla, ja mrtve ne pominjem, ja mogu da pričam o tvojim živima koji imaju nedela. Znači, o tvojim živima, Stefanovim živima koji imaju nedela. Stefanu sam se i obratila. O, vidi, pa oni ulaze, oni ulaze. Ja nisam mislila na Stefanove, nego sam mislila generalno, ja ne pričam o mrtvima, nego živima. Ti pričaš o živima i Stefanove porodici koji imaju nedela. Koji Stefanove porodici ima nedela i koja? Da li sam ja nešto njoj ružo rekao, Dare? Ne, nešto za... Pa za deda Peru je bilo nešto... Pa da, njima je to sprdnja, oni to prihvataju kao sprdnju, meni nije sprdnja. Jeste, slažem se, slažem se. Milica ima pravo da se uvredi. Ja sam ti trebam da se sočim za 5 dana, a toga još nisam svjesna. Pa kako bi rekli za mene da sam ja unuk od bog pokojnog dede, pa šta je to problem? E pa Stefane, nije isto, to se ovde... Ovde su sve to shvatili kao sprdnju, nije to isto kad se spomene tebi i meni. Jer ovde se o tome pričalo, na taj račun se sprdalo i sad to neko... Pa ti si se prva sprdala na taj. Ja se nisam sprdala. Milice, jesi. Ne, nisam. Milice, moram ovde da... Tako da me ne interesuje. Moram ovde da budem iskren da kažem, sprdala si se i ti. Setimo se mog i tog intervjua pre Hrista u Šiša baru, kad si ti ja pomenuo da je da prvo gde si ti počela da se rekaš da se smeješ. To je prva stvar. Pa, ja se ovde ne kidam od smeha, ja sam ovde i sama i tebi na intervju rekla da nisam ni ja sama svesna tih nekih stvari i kada se ovde spominju. Ja trebam sa tim da se suočim ovde za 5 dana. Ne možemo baš, znaš kako, Darko, vidi, ne možemo biti nerealni, nikad nerealni. Ja sam kriva što sam dala za pravo i nisam ustala odmah prvog trenutka kad si bilo ko ovde nasmeo da im jebe mamu. Stani te malo, brate, majka mu stara. Radi se o tome da ne možemo biti nerealni. Ne možemo se hvatati za svak, da mislim da sam se ja hvatao za svaku riječ svima. Šta bi onda, kako bi ja onda? Ja vam postavljam pitanje na osnovu vaših izjava i vaših dela, tako da tu su stvari jasne. Ja to znam, ja to znam. Evo Milice, samo hoću da pitam, izvini. Milice, evo konkretno, pošto mi nisi odgovorila na pitanje, ja verujem da bi Stefan volao da čuje. Koji to živi članovi njegove porodice imaju nedela o kojima i tekako bi moglo da se priča? Ma ja ne znam ni njegovu porodicu, njegova dela, rekao sam u tom trenutku jer on meni spomenuo mrtve i to je, mislim, mrtve. A kakva nedela imaju Karići, stvari njegove porodice? Tako da sam ja u tom trenutku spomenula, on je nešto spomenuo slikar ili tako to, ja sam rekla dobro. Ja neću da pričam o delima i nedelima mrtvih, nego o delima ili nedelima... Nisi tako rekla, Milice, pročito sam kako si rekla. Jesam tako, tako sam mislila u tom trenutku. Ja ne znam, kod njega ispred kuće, niti u njegov život nisam. On je sam ovde stvari neke pričao za sebe, za svoje nedela. Ja mrtve ne pominjem, ja mogu da pričam o tvojim živima koji imaju nedela. Ne znam šta nije jasno. Da, rekla sam to, ja ne znam kakva nedela imaju njegovi. Pa ti si to rekla, znači ti si etiketirala njegovu porodicu, žive članove njegove porodice, da oni imaju neka nedela. Da li se bave nekim nelegalnim stvarima, da li rade, ne znam nješta rade. Ja ne znam, ja to nikada u kluku nisam rekla. Ja sam 3 godine ovde, ovim što su došli ove godine ovde, pa nešto misle da se prave pametni. Moja dela i nedela se vrlo dobro znaju.
Tako da, moje izvinjenje... Ali ovdje nije reč o tvojim delima i nedelima, nego nedelima tvoje porodice. Moje život na dlanu je 3 godine, mi smo vidjeli ovdje dela. Apsolutno, ja nisam sigurno došlo nešto da kažem o Stefanu Kariću što se nešto. Mene ova tema ne interesuje više, Dare. Apsolutno, ja sam ispao budala što sam se mešao, umjesto da sam pustio to, a ne ja da glumim ovdje vaspitača i da glumim nešto, zaboli me baš uvo. Moja je greška što sam uopšte bilo šta komentarisao i mešao se u taj odnos i što se meni zameraju neke stvari koje su bile realno dobre po oboje, tako da to je to. Ja sam rekla, u tom trenutku sam to rekla, to mislila, kao što sam i sad rekla, on je ovdje pričao i o svojim delima i o svojim nedelima, tako da ja nisam Milice došla priča nešto Milice, Stefanu Kariću, jer nemam pojma ništa. Molim te da me slušaš. Ovde, ja te sad ne pitam, slušaj, ja se jako precizno izražavam. Dakle, ovde sada ne pričamo o delima i nedelima Stefana Karića, koji sedi u zelenoj majici tu. Dobro. Nego, o nedelima članova, živih članova njegove porodice. To nisam izmislio ja, to si rekla ti. Da, sad kažeš, ja ne znam njegovu porodicu, čekaj. To sam rekla. Kažeš, ne znam njegovu porodicu, ne znam što oni rade. Ti si to rekla. Razumeš? Da, rekla sam na osnovu toga što je on pričao isto za nekog člana moje porodice. To je tako. I to je tebi odgovor? Da, to je moj odgovor. Super. I to je moje mišljenje. Dobro, i sad čekaj da te... Samo da kažem, Darko. Samo... Ajde. Ko je na redu sad? Ne znam koga je... Milice, kad se već kod Karića, hoćeš jedno pitanje pa će mesto da mi nastavi. Plakala si posle svađe sa Stefanom tamo vamo i rekla si moram da ćutim na poniženja bezličnih ljudi. Moje pitanje je zbog čega moraš da ćutiš, pitanje broj 2, zbog čega je Stefan Karić bezlična osoba? Dobro, okej, ajde. A verovatno nisi mislila na njega. Mislila sam, rekla sam na sve, na ove bezlične ljude, da, to je moje mišljenje, svi su mi bezlični, ne mogu više nikog da gledam odavde. Dobro, pričamo o Stefanu Kariću. Prva stvar, druga stvar, da, rekla sam da moram da ćutim, jer je Mensur taj koji uvek mi kaže ćuti, ćuti, i da, zbog verovatno ove situacije, jer se on dovodi u to da je on meni nešto pričao i slično, to su gluposti, kao što mislim da on nije pričao Stefanu neke stvari za mene, tako nisam ni ja. Tako ni on meni nije pričao nikad o Stefanu, ništa lošo, uvek je pričao u superlativu. Tako da, da, bilo mi je krivo u tom trenutku što su, kad je Stefan pričao nešto tu vezano za mene preko stola, kod Ivane u emisiji, tad je Mensur ćutao. Kad sam ja krenula da mu odgovaram, Mensur je rekao, stani, dobro, ne nastavljaj. Dobro, Mensur se našao nebrano grožđu, on je tu, znaš. Ok, razumem. Razumem, da ne bi došao sad u ovo da ne bude između eto dve vatre, ne bi to između prijatelja i bivše devojke. Da, u tom trenucima sam rekla da moram da ćutim, jednostavno ne želim više da dovodim ni njega, ani sebe. A što je Stefan Karić bezlična osoba? Šta? Što je Stefan Karić bezlična osoba? Pa ne znam, to sam tako u tom trenutku mislila. A i to si ovako lupila? Naravno. Dobro. Hoće to tako ponekad. Pa dešava se. Pa da. Mensure. E, Darko, ja bih samo ovako da... Ovako da vidi kroz sve i svašta sam prošao ja kako se zove ove godine, ali opet kažem da... Ja se ne igram riječi i ne igram se sa mojim drugarstvom sa njim. To on mora da zna i ja nemam nikakve zle namjere, niti imam bilo kakve indirektne i direktne, konkretne i kako god. Neku lošu namjeru, to on mora da zna, valjda zna, nisam ničim to niti pokazao, niti dokazao. I to je bilo to. I što se tiče tih nekih situacija da ja njoj pričam o nekom nešto, ja moram prvo da znam o nekom nešto da bi pričao o nekom nešto. Pazi, odmah da se ogradim, to je Stefan posumnjao. Naravno, to je Stefan posumnjao, nije problem nikakav. Ja nikad nisam sumnjao u njegove namjere prema meni. Kako nisi, majke ti tvoje? Prema meni. Ma kako nisi, majke ti? Nisam sumnjao tvoje namjere. Pa kako smo imali ovdje raspored da ja igram reality s tobom? Ne, to nikad u životu ja nisam rekao, to su mi nametnuli. Da sam ja rekao, to nikad u životu nisam izgovorio. Niti sam izgovorio, niti sam pomislio. A vi najbolje znate, ja tako ne mislim. I ne vjerujem u to. To sam ja rekao, ja stojim i dan danas iza toga i uvijek ću stojati. To što je većina bila na strani tvoje da sam ja to indirektno rekao nečim, to je već druga priča, ali ja ti opet kažem, a ti opet, kako god ti misliš, neka bude, ja ti opet kažem da nije. Da li meni treba većina ili neki ovdje ljudi da mi potvrde nešto sam ja čuo? Ja tebi nikad u životu to nisam izgovorio da ti igraš reality. Da ti igraš reality? Da. Kod bazena si mi rekao.
igraš reality sa mnom? Da, tako si mi rekao, nemoj sa mnom to da igraš reality kao sa mnom. Evo, kod bazena, bilo je na reklamama, Dare, slobodno možete da vratite, ne znam kada i koji datum je bio i ne znam ja šta, bilo je naš razgovor je bio kod bazena, ne znam šta je vezano za koju temu. Ok, ti mi to tada, ako sam ti rekao, ne mogu, ja evo, ne mogu da se sjetim, ali, ne mogu da se sjetim, ti se često slažeš sa mnom u nekim stvarima. Ti si prošao kroz reality, kroz sve ove neke momente u realityju i sve znaš kako stoje stvari mnogi, ali... Mene to ne zanima, shvataš, ja neću dolazim u te... Kariću, dođi ti tu kod mensura, pa odmah pitanje za obojicu. Mislim, obojica da mi... Radi se samo... Da mi to prokomentarišete. Radi se... Ajde, izvini, Darko. Radi se samo o situaciji da...